Maja se sa svima njima igra, pecka, ide od jednog do drugog i to je to. Pecni i ode. Pecni i ode, da, bukvalno tako. A da li bila malo podsjećena na čorbu? Meni ne. Ne mislim vizualno, nego... Nikako. Po ponašanju psihički, ne? Ne. Pričat ćemo još sa tobom... Da, pričat ćemo odmah. Tu temu smo i htjeli u stvari da komentarišemo sa tobom. Ona je bila drugi highlight i ti misliš da se ona sa svima igra, boga mi? Ba, vidi koliko je dobro poznajem. Mislim da da, ovaj put da. Niko je tu njoj nije ni zapao za oko, nije tu niko interesna sfera od tih muškaraca. Tako da ona tu svako malo tu da se približi i pobegne. Tako da... Ja sam se sinoć ismejala živo kad sam ih videla, jer prosto znam šta radi. Mislim, malo ih... Ali čekaj, gledala si juče zadrugu. Da li si videla da je Marko Marković dao Maji srednji budžet? E, nisam gledala podelu budžeta, ali sam čula da je dao srednji budžet. Zašto? Šta misliš? Jel te začudilo? Nas jeste, na primjer. Mi smo svi očekivali... Da, svi su očekivali da će on dobiti veliki budžet. Što smo očekivali da će Milica dobiti veliki budžet. Da. Tako da... I on igra neku igru samo njemu znanu. Tu je kao zavrtao neke pričice, a ni u jednu neće da uđe. Boga mi, setimo se kad su oni bili po tršci, on i Maja, trudio se. Njuškali su se, grlili su se, poljubac u vrat. Mislim, ti znaš da je on bio sa Stanijom i oni gdje su drugarice, pa ko tu igra igru i da li neko igra igru u tom odnosu? Pa mislim da Maja opet tu igra igru. Ona da hoće nekog, mi svi znamo kakva je Maja, ona bi ga ščepala kao kobac. Ona da hoće, on ne bi mogao da se odvrni prosto. Ni da beži, ona bi ga vraćala sa ograde. Tako da, mi svi znamo kakva je Maja, tako da... Ona da je želala ili s jednim, ili s drugim, ili s trećim i petim. Da li onda misliš da je bila svestan toga da Maja igra igru pa se zato tako postavio? Nemam pojma. Ne. Mislim da ne.